Dobro večer i dobrodošli. Snijamo novu emisiju. Satoshi Nakamoto je prvu transakciju poslao Halfiniju. Znači, to je post sa Instagrama, da li ste znali. O tome postoji naravno i evidencija i htio bih da kažem, naravno i Walter je sa nama. Nije bio sad nekoliko snimka, ali dobro. Sad smo se opet uspeli da se dogovorimo za neki termin, znači ovo je Halfini, sumnja se da je on Satoshi Nakamoto, čovek je umro 2014. Tako da verovatno nikad nećemo ni saznati. Ja bih samo dodao da je bilo 50 bitcoina i da je ta prva transakcija bila, kao i sve takve transakcije u ranim danima, besplatna. Eto, čisto. Da. Otvorio sam ovde Block Explorer, znači ovde vidimo tu prvu transakciju, ovo je ovaj hash od te transakcije, vidi se tačno i kad se poslalo, znači timestamp je 12. januara 2009. u 16:30. I to posle prvih 170 bloka se uključila ta transakcija, a umeđu vremenu tad su se dodali još 650.000 bloka. Znači, prošlo je poprilično vreme od te prve transakcije i mnogo se posle to dodavalo. Samo da vidim da li ima ovde nekih informacija, da je ovo što je Walter rekao, 50 BTC, 50 Bitcoina se tu slalo. Ovde vidimo i ovaj šta je radio Satoshi Nakamoto, odnosno ko je to ili realno se ne zna ni ko je. On je tu transakciju pokrenuo, mada čuo sam već i varijante koji pričaju, jel da je Halfini poslao sam sebi tu transakciju, jel, kako bi on naravno posle ispao i Satoshi Nakamoto. Šta misliš ti o toj teoriji zavere? Pa ne znam, dosta njih pričaju da nisu sigurni da li je to jedna ličnost koja je stvorila Bitcoin ili je grupa ličnosti, da li je ta ličnost, ne znam, je li ta grupa ličnosti ili grupa ljudi bila iz Evrope ili je bila, ne znam, iz Amerike. Čudno je. Da se ne zna, mada nije čudno, ili čovjek koji je to kreirao ili ti ljudi koji su kreirali taj deo, znači oni su jednostavno hteli da sakriju sebe. I da, tu se sumnja da su bila generalno trojica ljudi, Dai, Shabo i Fini. I da su njih trojica to u stvari napravili, da su izmislili pseudonim Satoshi Nakamoto, tako da verovatno i jeste. I da je evropski finansijski sektor bio takođe uključen u kreiranje Bitcoina. Da, znači to, evo ovde sad vidim na ovom sajtu, ovde ima nekoliko imena koji su onako se brte, koji bi moguće bi, koji od njih ili možda koji je bio u toj grupi, koji se kriju iza tog sinonima Satoshi Nakamoto. Da, tako i japanski onaj Shinichi Mochizuki je bio isto takođe okrivljen pod navodnicima, osumnjičen da je Satoshi Nakamoto, tako da dosta ljudi se pojavljaju tu. Da, i dan danas se realno ne zna, pošto niko nije mogao sa njegovim fingerprintom, odnosno sa njegovim lozinkom da nešto potvrdi, da pošto ako imate njegovu digitalnu signaturu, onda može to da se potvrdi da je to neka transakcija od njega, pošto jel, tako je ta kriptografija. I ako nekoga zanima, znači ovi rani dani, moglo bi da se kaže ovde postoji jedan sajt Satoshi Nakamotoinstitut.org. Ovdje ima nekih prvih e-mailova od Satoshi Nakamoto dok je on još bio aktivan. Znači imate e-mails, neke postings iz foruma, kod koji on još pisao na početku. Ne znam tačno koje godine, mislim da je 2000,
10. 11. tako nešto, brzo on nestao, nije on dugo, dugo radio na, na tom projektu, odnosno barem ne po tom sinonimu. Možda dan danas i radi, ko bi ga znao. A da, ali dobro, to je normalno, da razume se, inače bi bio sigurno uhapšen vrlo brzo, tako da. Ono što je možda interesantno, što bih ja dodao, još to da je još 2011. na primjer, čuveni sajt WikiLeaks prihvatio plaćanje u bitcoinima, tako da je od svog nastanka 2009. je li tačno? Da. 2008-2009. Kad je nastao bitcoin? 2008. je zašao white paper, a 2009. se prvi put aktivirala mreža. Eto, znači mislim 3. januara, ali dobro, poprilično rano, baš ono. Da. Znači već posle dve godine bitcoin je zaživeo kao realno sredstvo plaćanja, eto tako. Dobro, to je oprilike neka ta kratka priča o prve transakcije između Satoshi Nakamoto i Halfinije. I hvala na slušanju i čućemo se drugi put. Naravno, zapratite kanal, imate i malo priče naravno oko toga u filmu gde se priča što je on verovatno nestao. Odnosno sumnje se, jel, u filmu koji je na mom kanalu, što je on nestao, ali mislim logično, ko napravi ovakvu jednu valutu, možda ne bi baš da bude javno lice. Ja bih samo još nešto dodao, da šalju, ako imaju neka svoje pitanja ili ako imaju neka svoje interesovanja, slobodno mogu da pišu u chatu na tom kanalu i mi ćemo rado da se odazovemo tome. Znači, naravno da napravimo možda upravo like, neku, share, tweet, sve što možete. Apsolutno. Hvala. Pozdrav, hvala. Pozdrav.